Slušajte me sad svi. Ja, Ante Štiglić, sam lagao da sam vodio ljubav s ovom prekrasnom ženom. Ja s njom nikad nisam vodio ljubav, a niti bi ona ikad bila sa mnom, ma makar ja poživio 300 godina. Zašto sam onda lagao? Lagao sam jer sam bolestan. Jesi. Jer sam frustriran, jer sam ljubomoran. Treba mi pomoć, jer me nitko neće. Lagao sam jer sam ti ispast frajerom, a ispao sam veći jadnik nego što stvarno jesam. Mirela, molim te oprosti. Molim te. Je li bilo dovoljno još? Je, ali sljedeći put... Sljedeći put ćemo dovesti Matu i onda će se lijepo provesti. Može. Hvala, brate. Oprosti, oprosti, oprostite svi. Ako se mogu, evo, ih iskupiti, dajte da bar piće platim. Nema. Hoćemo.